Da li sledi formiranje ZSA pa susret Vučića i Kurtija, koji najavljuje Borelj? Da li je moguće formiranje ZSO-a bez gradonačelnika i odbornika u četiri opštine na severu Kosova? Da li je izveštaj Bilčika, da li će uticati na poziciju Srbije? ZSO i skraćenici se ne koriste na elektronskim medijima. Dobro, zajednica srpskih opština, izvinite, poštovani gledalci. A kako će, ne znam više šta će da mi zameri. Kako će uticati, pozitivno ili negativno? Da li će predsednički izbori u Crnoj Gori koji se približavaju prvi put imati drugi krug? O ovome i još po nečemu, što je na naslovnim stranama štampanih medija, razgovaramo sa istoričarom Aleksandrom Rakovićem i advokatom Vlatkom Sekulovićem. Izvolite, gosti, dobrodošli. Dobro vam jutro. Dobro vam jutro, poštovanje, gospodine Rakoviću, niste bili odavno. Gospodine Sekulović, malo češći gost. Kad me pozovete, nije ni on bio češći. Ali uvek rado viđam i lepo razgovaram. Ajmo da vidimo oko... Oko ove... Da pođemo od Kosova. O Kosovo. Hoćemo od Sekulovića. Da, kako izgleda prvo ovo što Vučić je rekao što je rekao, pa je onda bila ona skupštinska rasprava. Šta da podsjećam, znaju ljudi. Dobro, dobro. Zvanično, ja mogu njega da citiram. Dobro, dobro. A onda kaže Borelj da dođete, vas dvojica, pošto ste obojica u načelu prihvatili kao osnov predlog Evropske unije. A Vučić kaže, čekaj, a gde je zajednica srpskih opština? Što tamo da idemo? Zašto ih zove Borelj pre nego što se osnuje zajednica srpskih opština? Mislim da sam postupak formiranja zajednice srpskih opština zahteva neko vreme, zahteva neke korake koje će se preduzeti. Meni se čini da je bitno pokrenuti više taj postupak, zato što je to obaveza koja, evo već 10 godina, kako je preuzeta, krajnje je vreme da se pristupi njenom formiranju. Ako je taj sastanak u cilju formiranja zajednice srpskih opština, odnosno ispunjenja onoga što su preuzete obaveze, da li formalno ili deklarativno, kako god bilo, sigurno je da bi to bio jedan korak u pozitivnom pravcu i u pravcu smirivanja tih tenzija koje postoje na Kosovu, kako bi se obezbedila neka mir i sigurnost građanima i građankama koji žive tamo. A jel može zajednice da bude pre nego što se održe izbori u ove četiri opštine na severu Kosova? Pa ja mislim da je ona mogla... I odbornici su tu bitni, i odbornici, ne samo gradonačelnik. Mislim da su to donekle spojeni, ali ipak dva različita procesa. Jedno je sam izborni proces, drugo je formiranje određene zajednice između opština kao određenih entiteta na toj teritoriji. Kako će se to jedno sa drugim uklopiti, nije u ovom trenutku najjasnije. Ali sigurno bi bilo poželjnije da se stvore uslovi kako bi se ti izbori na teritorijama tih opština sproveli u skladu sa zakonom, kako bi ljudi mogli da izraze neku svoju slobodnu volju. Nakon toga može potom doći do samokonstituisanja nekih organa koje predviđaju, koji su predviđeni tim sporazumom. Tako da ne vidim da je jedno drugo sprečava. Ako postoji politička volja, ti procesi se mogu uskladiti. Ukoliko ne postoji politička volja, oni se sigurno neće uskladiti. Kako god bilo, potom taj formalni aspekt interpretiran. Kako, gospodine Dragović, će uticati ovaj izveštaj Bilčika koji smo čuli? Ček, da se zadržimo na zajednici. Pa sve to ima veze sa tim, brate. Idemo odmah na Evropski parlament da obuhvatimo što više tema. Od jedan puta se pojavljuje zahtev da se formira zajednica albanskih opština u Srbiji, kao pandam ovoj. Od strane Kurtija i tako. Pa da idemo redom. Ajde. Doćemo do Bilčika. Ajde, dovrši pitanje. Uzeo si mi jedno pitanje. Da li to što se dešava, pa onda Ugljanin izlazi s nekim predlogom takođe za bošnjačke, da li to u suštini na neki način nečiji plan, čiji god, da se ovo minira? A pa naravno. Neće ništa biti od zajednice srpskih opština zbog toga što Albanci to ne žele. A i jedan deo njihovih mentora takođe to ne želi. Kada reč o Ugljaninu, on je... Vi ste jedan od retkih koji to kaže. To ja sabiram jedan i jedan. Voleo bih da grešim. Dakle, evo, pričat ćemo neki drugi put kada vidimo, ali mislim da toga neće biti ništa.
Ugljanin, koga ste pomenuli, je takođe deo velikoalbanskog projekta. On sam je iz sela Ugao, gde se govori i dalje albanskim jezikom. On je iz Kosovske Mitrovice, iz Bošnjačke Mahale, iz albanske porodice i maternji jezik mu je albanski. On je deo te strukture koja je bliska albanskim separatistima na Kosovo i Metohiji. Uopšte je čitav prostor delovanja albanskih službi na čitavom prostoru stare Raške od Tutina. Albanskih misle iz Tirane ili iz Prištine? Iz Tirane i Prištine, jednih i drugih. Možete pogledati na njihovim televizijama. Oni često objavljuju priloge o prostoru do sela Kladnica. To je 30 km od Sjenice. Gde je u istoriji postojao taj takozvani novopazarski Arnautluk. To je i Aćif Bljuta koji je napravio Veliku Albaniju u Drugom svetskom ratu i tako dalje. I Ugljanin i njegov sledbenik. Dakle, on radi na istom projektu. To što se on izjašnjava kao Bošnjak, to je samo deklarativno. Jer on ne igra nikakvu bošnjačku politiku, niti igra tako, ima takvu ulogu, već upravo radi na tome da koordinira čak i ovaj njegov, koordinira te akcije sa Kurtijem, čak i Ugljaninova organizacija se zove Samoopredeljenje, isto kao Kurtijeva. Tako da je to jedan te isti paket i oni to rade da bi minirali zajednicu srpskih opština, ali svakako mislim da od toga neće biti ništa. Dobro. Od zajednice srpskih opština. Zajednice srpskih opština po Vučiću je uslov da se radi na ovome bivšem francusko-nemačkom planu. To smo čuli pre neki dan. Prvo zajednice srpskih opština, onda sve ostalo. Ali ja nisam optimista. Ali ko je onda mentor Kurtija? Da li Bocan Hrčenko koji je protiv tog sporazuma ili Amerika koja kaže zajednice će biti s Kurtijem ili bez Kurtija? Nije važno šta Amerika kaže. Važno je šta radi. Dakle, o tome se radi. Ja sam slušao svašta od njih i u 2020. kada smo rušili Đukanovića, a onda na kraju urade nešto sasvim drugo. Prema tome, bitno je što oni rade, a nešto govore. E, valjda smo izvukli neke pouke. Pa evo, radili su to da je Šole zvao Kurtija i da je Kurti od ne rekao prihvatam u načelu ovaj plan. Misliš da je svoje ovo ne prihvatio? Pa kažem, Šole zvao Kurtija. Šole je jedan od onih koji pritiskaju. Od ideje do realizacije je dug put. Dakle, od prihvatanja u načelu do prihvatanja i potpisivanja jako je dug put i od toga on igra aktivnu verbalnu politiku da on sve prihvata i na taj način svaljuje teret odgovornosti na Srbiju. O tome se radi. To je veština. I on to radi. Ali njemu samom ne odgovara da se uspostavi zajednica srpskih opština. A posebno nama ne odgovara da to bude NVO. Tako. Jer oko toga je bilo neki glasina, čak i predloga, da to bude nevladina organizacija. Ono Friedrich Herbert što je predlagao i tako dalje. Ne može da bude nevladina organizacija. Da to ne bude nova Republika Srpska ili da to bude neka Republika Srpska sa smanjenim nadležnostima i tako dalje. A između NVO i Republike Srpske ima mnogo prostora. Republika Srpska je država. Da. Da li... Da li je tu u suštini ima duplog pasa između Beograda i Prištine da zaluđuju ove koji imaju stalo do rešenja? Oni kao da igraju šah dvojica, tako da izgleda da i jedan i drugi vole šah i stalno je tu. Tu je Vučić dobar, da znate. Pa ne znam, on kaže da igra dobro sad. To bi trebalo proveriti, ali u svakom slučaju izgleda kao da postoji i taj jedan lični nivo u čitavom tom galimatijasu kako izgleda u ovom trenutku, što mislim da je loše, zato što jednostavno na političarima je da se izdignu iznad ličnog kako bi mogli da vode računa o nekim opštim interesima. Tako da definitivno ovo što ste i vi istakli malo čas, da postoje i ti lični momenti u tim razgovorima, pregovorima, dogovorima ili razmimoilaženjima, ne vidi se samo na primjeru njih dvojice, mislim na Vučića i na Kurtija, nego i ovo što ste malo čas rekli vezano za poziciju Rusije, odnosno ambasadora, koji pitanje je sada gde je onda pozicija Rusije? Jel oni rade ono što kažu ili tu također postoji nekakvo razmimoilaženje i koje je sada njihove interese u čitavom tom scenariju? I mislim da je jedna stvar jasna. Nikome normalnom nije u interesu da ne dođe do dogovora. Ako želimo mir i stabilnost na tom prostoru, nekog dogovora, nekog kompromisa mora biti.
nikom normalnom, kažete. Pa, mislim, svako normalan, da pojednostavim, svako normalan želi mir i stabilnost tamo. Svako normalan bi bio za dogovor između dve strane. Svako normalan bi podržao neki kompromis između dve strane koji ne bi išao u potpunosti u zadovoljenje interesa i nuklearne strane. Može i svako normalan da ima kontramišljenje. Kontrainteres, kontrainteres. Kaže, ja sam normalan, ali meni nije mir i stabilnost, nego nered. Pitanje je šta uzimamo... Ali to je moj interes. Pitanje je šta uzimamo kao referentnu tačku normalnosti. Da znaš šta je tvoj interes. Ako je normalnost da bude mir i da se osačuvaju ljudski životi, onda je to ono što je normalno. Nenormalno je prizivati ponovo ratove, ubijanja, stradanja i tako dalje. I meni se čini da interesi možda nekih drugih zemalja jeste u tome da ne bude mira. Zašto? Zato što se one nalaze u ratu. I onda jednostavno skretanje pažnje sa njihovih problema na nas u smislu stvaranja ponovo nekih tenzija, ponovo nekih sukoba, bi njima olakšalo poziciju. Indikativno je, da samo nastavimo to, indikativna je izjava. Ja ga nazvam Borčenko, izvinjam se, gospodine ambasadore. Francusko-nemački plan je pokušaj Zapada da zaobilaznim putem priznate Kosovo, on nama poručuje, time se staje pre na stranu onih koji Vučića nazivaju. Nije on, nego gospodin ambasador. Ne možeš kažeš on nam. To sam rekao na početku. Nije on tvoj drug. Ne moram svaki put da mu pominjem imu rečenicu. To ti je za ono, za sve ovo. Time se više stavio na stranu, ili jasno se stavio na stranu onih koji su protiv ovoga plana, a kontra onoga što je predsednik Vučić rekao pre ove posebne sedmice. Šta je rekao predsednik Vučić? Nije rekao da je prihvatljiv taj nemačko-francuski plan ili francusko-nemački plan. Kad su bile ona petorica? Pa nije rekao da je prihvatljiv. Prihvatam kao osnovu za razgovore. I da će raditi na implementaciji. To je sasvim drugo. Uz jednu rezervu, jednu. Ne šest, jednu. I radit ću na njegovoj implementaciji. Ali gospodin Dragović, ti govori na isti način... Nije on Dragović. Izvinjam se. Govorite na isti način Rakoviću isto ono što je govorio juče ambasador Branković na ovo pitanje. To je interesantno. Meni je, mislim, važnije šta kaže Bocan Hrčenko nego ambasador Branković. Na kraju je Vučić rekao, narod će morati da da odgovor na to. Dakle, referendum o tom francusko-nemačkom sporazumu. To je on rekao na jednoj od konferencije za štampu ili je rekao na televiziji, ne mogu da se... Na televiziji je rekao pravosti. Jeste, tako je. Dobro, nije rekao referendum, nego narod. Nije upotrebio referendum, rekao je ako treba i narod. U skupštini sede predstavnici naroda. Ne, on je pomenuo skupštinu i narod. Dakle, i narod. Tako da, na kraju, on će izvesno podeliti odgovornost sa vladom, skupštinom i narodom. I to pitanje staviti najverovatnije na plebiscit. Ajde, ne kažemo referendum, ali to je isto. Plebiscit, da koristimo taj pojam. I tu ćemo dobiti kakav odgovor, da ćemo odgovor koji ja sam da ne prihvatam. A jesu izbori isto izjašnjavanje naroda? Ne, ne verujem da će biti izbora. Zaista ne verujem. Ne deluje mi logično da bi mogli da budu izbori ove godine u Republici Srbije. Sa svim ovim teretima koje imamo ove godine oko tog plana ili već drugde šta se dešava u našem okruženju pa i u Rusiji i Ukrajini, nije mi logično da u Srbiji budu izbori, pogotovo zato što se rezultati znaju. Dakle, opet bi se SNS pobedio i bilo bi otprilike ovako odmeravanje snaga, tako da nema potrebe za tim izborima, nego, dakle, kada sad on je prihvatio... Da se pregovara i da se radi na tome. Tako je, tako je. To je kao predlog. Tako je, tako je, ali nije prihvatio taj plan. Pritom, ako prihvatimo taj plan ili predlog, već šta je, dakle, mi priznajemo takozvano Kosovo. Mi međusobno se ne priznajemo s takozvanim Kosovom, ali ga priznajemo kao... U stvari, preporučujemo drugima da mogu da ga priznaju kao nezavisnu državu. Tako bismo mogli da izvučemo zaključak. Mi ga preporučujemo drugima. Ako je to taj nemačko-nemački model, onda je to to. Prihvatamo u stvari realnost koja je nastala 1999. i 2007. A što kiparski Grci nisu prihvatili realnost i 1974. godine? Pa zato što Tursku republiku Kipar za 50 godina priznala samo jedna država na svetu. U redu, slažem, ali... I to ona koja je ušla vojskom. Ali Grci ne mogu da povrate suverenitet. Čak nisu ni hteli da ga povrate kada je bilo glasanje oko Kipra, ulaska Kipra u Europsku uniju. Jer su kiparski Turci sad želeli ujedinjenje, ali kiparski Grci više nisu želeli ujedinjenje.
Dakle, ako jedan taj princip važi za Grke, odnosno za Kipar, zašto ne bi važio isti takav i za Srbe? Nego se primenjuje potpuno dvostruke aršini. Oni su uvredljivi. Oni su uvredljivi za našu inteligenciju. A pritom oni nas potcenjuju. A to nije dobro da nas potcenjuju, to je glupo. Navikli su da mogu da dobiju tim potcenjivanjem sve što žele, ali u ovom slučaju, ja sam, evo, to je moje mišljenje, siguran da ovaj plan neće biti prihvaćen. Ima tu nekih stavki u tom planu koji bi mogli biti prihvatljivi, ali oni su nam to dali kao jedan... Predlog plana. Predlog plana. Predlog plana. Pa, okay. Pa, mislim, Vučić je čak išao i korak ispod pa kaže nacrt. Nacrt plana, da, nacrt, nacrt predlog. U redu, u redu, u redu. Nešto bi možda moglo da bude prihvatljivo za Srbe, ali čitav... Ne, ne, za Srbe ili Srbiju. Za Srbe i Srbiju. To je to. Ali čitav taj nacrt, evo da ga nazovemo nacrtom, ako ostane u ovom obliku, pa postane predlog ili postane plan, dogovore se. U tom slučaju, ako treba u paketu da se usvoji kao jedinstven dokument, neprihvatljiv je. Ne možemo, pazite sad još jednu stvar. Nemačko-nemački model koji se nama uspostavlja s takozvanim Kosovom. Kakve veze ima taj nemačko-nemački model sa Srbijom i takozvanim Kosovom? Međusobno priznanje. Međusobno prihvatanje. Prihvatanje. Prihvatanje, ali ne i priznanje. Ali to je sad ono što oni od nas traže. Ali nema analogije, nikakve. Prvo, uvredljivo je da se iz Srbije ispostavlja taj model kao analogija. Jer je on posledica nacističkog vremena u Nemačkoj. Dakle, Nemačka se podelila na 9 države, to je posledica poraza u ratu. I vojne okupacije Nemačke. Vojne okupacije i nacistički ideolog. Poraza nacističke ideologije. Prvo je to neprihvatljivo. Drugo, ako gledamo etnički model, Srbija i Republika Srpska su dve Srbije. Kao što su Nemačka i zapadna i istočna Nemačka. Dve Nemačke. Dakle, to je onda analogija. Ako gledamo etnički model, ne ideološki model. Dakle, a zašto bi Nemcima bilo dozvoljeno da se ujedine? A Srbima ne bi bilo dozvoljeno. To kažu i Albanci. Zašto Nemcima, a ne date nama? Slažem se. Pa pazite, na kraju to sveopšte pitanje etničko na prostoru bivše Jugoslavije će se jednog dana rešiti. A najbolje da se rešava u razgovorima nas koji živimo na ovom prostoru, ali mi jedni drugi najbolje poznajemo. Ovo što se sada dešava na prostoru bivše Jugoslavije je dalje sejanje jabuke razdora između naroda koji imaju teško opterećenje jedni s drugima na leđima. Zaista, i mi imamo veliko opterećenje Albancima i oni nama, i mi Hrvatima i oni, i sva šta se tu dešava i tako dalje. Sada ne govorimo, svako ima neki svoj ugao, pogled na tu stvar, ali ne dozvoljavaju nam da se približimo rešenju. Jasno je da kad se raspadala Jugoslavija, kad su zapadne sile izgurale nezavisnost Kosova, da je to bilo u principu sprečavanje da su ujedini sa Albanijom. Posle su primili Makedoniju i Crnu Goru u NATO i time zatvorili tu priču o ujedinjenju. Ahtisari napisao ustav u kome piše ne možete da se ujedinite, ustav ne može se promeni bez Srba i tako dalje i tako dalje. Mnogi misle da ne treba ništa potpisivati i da je zamrznut konflikt, ono status quo ovakav kakav je, dobar za Srbiju. I navode često primjer Kipra, recimo, koji je 50 godina uslovno rečeno zamrznut konflikt. Međutim, na Kipru nema međuetničkih incidenata. Niti Grci, niti Turci stradaju kao što se često... Ali ne žive zajedno više, gospodin Ostojić. Kao što se dešava na Kosovu. E, sad je pitanje. Bocan Hrčenko je rekao ključnu izjavu u korist zamrznutog konflikta i statusa quo-a. Kosovo će se rešavati posle završetka u Ukrajini. Čitaj, pošto pobedimo, bit će nove okolnosti i tako dalje. Pitanje glasi. Ajde, imaš pledova, je, Zorane. Pitanje glasi. Koliko će Srba ostati na Kosovu kad se to završi, ako se završi na način na koji se očekuje? Pa po ovim demografskim trendovima, ja mislim da tamo neće biti Srba, niti Albanac na Kosovu. Jer to je jasno da ove traume koje su i pomenute ranije, mislim, ceo ovaj prostor je opterećen traumama, gde su jedni drugi, u smislu etničkih grupa, dosta loših stvari uradili. I mi smo nekako stalno taoci tih trauma iz prošlosti. I poenta je odvezati se od tih trauma i ići napred, graditi neku novu budućnost, jer jednostavno ukoliko se ostane u tom zamrznutom konfliktu koji je u stvari produžena trauma,
Zamrznuti konflikt nije stabilnost, nije mir, nego je to samo konflikt kod koga ne dolazi do akutnog stanja u smislu oruženih sukoba. Ali stanje neizvesnosti u smislu planiranja budućnosti i dalje postoji. Kako ti ljudi mogu dole planirati budućnost? Pa nikako. Više će na kraju Albanaca i Srba biti u Nemačkoj i u zemljama Zapada, nego što će ih biti na ovom prostoru. To je nešto što se, malte ne, već pred našim očima dešava. I kad pogledate danas, malte ne, najveći srpski grad posle Beograda polako postaje Beč. Tako da, verovatno za albansko stanovništvo je to Cirih. Tako da ćemo se mi suočiti sa činjenicom da postoji neka teritorija, ali koja je prazna. I onda čemu žrtvovanje svih tih života zarad nečega što će postati samo prazna ljuštura? Ja mislim da je ovde na vrednostnom tom planu pitanje u suštini između ljudi i teritorije, između života i smrti, između rata i mira. A mislite da će Amerikanci dozvoliti da Albanci odu? Da odu. Nije stvar u tome. Nije stvar da li će neko njima da dozvoli ili ne. Jednostavno, ti ljudi, ukoliko nemaju uslove za život... A ko će onda da izvršava američka naređenja, ako odu Albanci? Pa neće niko. I zašto bi neko morao da poštuje u svom svakodnevnom životu nečije naredbe? Ne može vama niko narediti s kime ćete se venčavati, da li ćete imati decu, da li ćete raditi jedan ili drugi posao. A u politici sve može. Vidite, ali to je druga kategorija. Mi stalno baratamo nekim kolektivnim kategorijama, stalno baratamo nekim apstrakcijama gde se zanemaruje čovek. A tamo govorimo o živim ljudima koji treba da planiraju nekako svoje postojanje, nekakav svoj smisao života. Ako postoje uslovi u kojima nije moguće planirati sopstveni život i davati na značaju samome sebi i onome što čovjek stvara, pa nema te sile koje će ga naterati nju ili njega da ostanu tamo da žive. Tražit će neku bolju budućnost, odnosno tražit će neku budućnost izvan toga prostora. I to je ono što se i dešava danas. Ali Srbi sa Kosmeta žele da ostanu tamo. Žele da ostanu na svojim ogištima. Njima je to cilj. Oni u krajnjoj nekoj konsekvenci prete i Vučiću, i nama, i Srbiji, i tako dalje, da im je svega do kraja, i tako dalje. Evo, dolaze za Sretenje, ako nisi čuo. Pa nisam čuo da dolaze za Sretenje, ali sam čuo da dolaze nekim drugim povodima koji baš nisu pozitivni. Ali molim vas da mi odgovorite na ovo pitanje. Stiče se utisak na osnovu poteza našeg naroda na Kosovo i Metohiji i rukovodstva našeg naroda na Kosovo i Metohiji i ovog našeg političkog i crkvenog rukovodstva, da su oni odlučili da po svaku cenu ostanu na Kosovo i Metohiji. Ali, naravno, to... I mišljenje crkve im je vrlo važno. Kako da nije? Kako da nije? Dakle, i kao što smo videli, Patrijarh Porfirije se našao na udaru. Tako je. To se ranije nije dešavalo. Čak u onim drugim prethodnim režimima Prištine i Tačijevom i Haradinajevom i ovim drugim, nikad se nije desilo da srpskom patrijarhu zabrane ulaz na Kosovo i Metohiju i pritom u njegovo sedište. On nije mogao dođi u svoje sedište, Pećku patrijaršiju. Međutim, ovima sa zapada zaista može da bude važno da oni rasele što je više moguće stanovništva iz Istočne Evrope. Njima je potrebno stanovništvo. Naime, ta zapadna društva, koliko god da sebe prikazuju kao demokratska društva, njima jako smeta ogroman porast broja muslimana i u Nemačkoj, i u Holandiji, i u Belgiji, i u Francuskoj, i u Velikoj Britaniji. I svuda je to po recimo 5-6 miliona u ovim većim zemljama. U Holandiji i Belgiji je naravno manje, ali je u ovim Nemačkoj, Francuskoj i Velikoj Britaniji 5-6 miliona, možda i više muslimana. I njima je potrebno belo stanovništvo. I sad govorim u toj rasnoj kategoriji. Njima je potrebno belo stanovništvo i zato su im i Ukrajinci potrebni. 10 miliona Ukrajinaca u Nemačkoj i drugim državama njima jako diže populaciju koja će biti integrisana u taj sistem. Pritom, Ukrajinci su vredni ljudi, lepi ljudi, pametni ljudi, obrazovani ljudi. Dakle, imaju sve osobine koje bi bile dragocene za neko društvo, da se oni integrišu u njega. Ako nedostaje lokalno stanovništvo, nijedan evropski narod više ne može prirodnim biološkim putem da se obnovi. Naime, to je, nažalost, trend. Kako će se rešavati, da li će se rešavati, ja to ne znam. Ali zapadne zemlje uvek to mogu da urade uvoženjem drugih stanovnika istočnoevropskih zemalja, kao što su
je u Poljskoj stanovništvo za 10 godina opalo 4 miliona. To prete i Francuskoj. Naravno, naravno. Znači, isti slučaj može biti, pazite, Hrvati. Naši susedi Hrvati, njima je populacija pala na ispod 4 miliona. Zato što su otišli... I Srbi? Mnogo manje, mnogo manje, zato što ne idemo na, ne idu na zapad da budu gastarbajteri, Hrvatima je to olakšano. Mogu samo kao turista, ne da rade. Tako je, Hrvatima je to olakšano zbog toga što su da je Europske unije. Zbog toga, evo, mi možda i ne treba da budemo da je Europske unije. Da vidimo da li je i to jedan važan razlog zašto ne treba da budemo da je Europske unije. Stanovništvo nam je manje opalo u procentima nego drugim susednim republikama bivše Jugoslavije. Tako da u tim planovima koje postoje na zapadu, a njima ne nedostaju ideje kako bi oni sebi mogli da ugode. Ko zna šta je tu sve moguće? Ima jedan grčki teolog, pokojni Jorgos Metalinos, koji je rekao koja je suštinska razlika između zapadne i pravoslavne civilizacije. U jednoj rečenici je to objasnio. Zapadni čovjek žrtvuje druge za sebe, a pravoslavni čovjek žrtvuje sebe za druge. I ja bih to tako tumačio i mislim da je to to. E sad, ima teorija da sve oko Kosova što se dešava u principu je, nema veze s Kosovom, jer je to završeno i nije, status je rešen, dobio onaj ko je predložio rešenje Nobelovu nagradu. To mi ne priznajemo kao i 100 drugih zemalja. Misliš na Ahtisarija? Da. Dobro. Da je ovo bitka između proevropskih i antievropskih ili proevropskih i proruskih snaga u Srbiji i da se ovde odlučuje kuda će Srbija otići. I da li na nekim budućim izborima može da se pojave snage koje će da kažu mi smo za Evropsku uniju, političke partije, različitih ideologija, leve, liberalne, desne, za Evropsku uniju. Neki koji kažu mi smo da budemo u ODKB-u i da budemo ruska gubernija, šta to fali, nafta, gas, sve džabe jeftino i tako dalje. I neki treći koji će da izigravaju nesvrstane, koji će da kažu niti Evropska unija, niti Rusija, mi treba da se priključimo BRICS-u. Zar ne bi bilo poštenije da takva politička ponuda izađe pred građane, pa da se građani opredeljuju na poštenim izborima, nego na 20. posle 5. oktobra, 3 godine, mi kao idemo u Evropsku uniju sa raznim vladama, ali nikako tamo da stignemo. Pa, meni se čini da nije baš kao. Mi, kad pogledamo Srbiju danas i pre 23 godine, kada Srbija nije bila ni članica Ujedinjenih nacija, 2000. Srbija nije bila članica Ujedinjenih nacija, od tada se Srbija integrisala u neko međunarodno okruženje, kako uže, tako i šire. Znači, od tih procesa koji su bili na ovom prostoru, ekonomskih, na primjer, sporazum CEFTA, do tog, kao što već rekao, članstvo Ujedinjenim nacijama. Tako da je Srbija se vratila u porodicu država, tamo gde nije bila. Prema tome, ne bih govorio u tom kontekstu da se ništa nije desilo, jer bi ispalo kao da tapkamo u mestu. Mi ipak idemo napred ovih 23 godine. Mi sa svakog aspekta, ako pogledamo. Ako pogledamo ekonomski, neminovno je zaključiti da je došlo do ekonomskog rasta. Što se tiče te političke ponude, ona je također doprinosila tom razvoju Srbije. Danas se u Srbiji živi bolje nego što se živelo pre 23 godine ili tokom 90-ih. To znači zato što su uvek pobeđivale ili bili u većini pobeđivale partije koje su zvanično imale članstvo Srbije. Uvek je koncept taj. Znači, između izolacije i integracije od 2000-te pobeđuju one snage koje su za integraciju. I pokazalo se da je to i u najboljem interesu i srpskog naroda, ne samo u Srbiji, nego na čitavom prostoru bivše Jugoslavije. Ja mislim da je ono, kada pogledamo statistiku, da napomenem, Srbija je i dalje među prvih 5 zemalja u svetu gde nije Hrvatska, po smanjenju broja stanovnika. I razgovarali smo i tokom prethodnih nekih emisija o tom demografskom problemu koji postoji u Srbiji. Ono što možemo videti po tim podacima jeste da je stepen pada stanovništva tokom 90-ih godina bio viši nego što je u periodu nakon 2000. Tada je bilo u proseku neki 15% za 10 godina, nakon toga je oko 10%. To je i dalje dramatično.
Kada se pogleda, na primjer, stopa fertiliteta, i ona je počela u posljednjih par godina malo da raste, ne znam, sa 1,48 otišla je 53. To nije dovoljno. To nisu procesi koji se menjaju preko noći. Za to je neophodno vreme, a u tom vremenu postoji jedan uslov kako bi se jednostavno odlučili ljudi da planiraju sobstvenu budućnost ovde. A to je mir i stabilnost. Ja ne podcenjujem želju nekih ljudi da ostanu na Kosovu. To mislim da je... To je normalno. Nije lako odvezati se od prostora u kome ste odrasli, živeli, doživeli i lepe i ružne stvari i tako dalje. Ali ti procesi odvezivanja su neminovni ukoliko ne postoji mogućnost za planiranje neke budućnosti. To su jasni pokazatelji. I mislim da je to ono što je glavna prednost Zapada. Nije Zapad, ja ne verujem, tu postoje neke teorije zavere, potrebno je ovo stanovništvo, ono stanovništvo, ne razmišljam u tim kategorijama, belog, crnog, dobrog, lošeg itd. Ja mislim da jednostavno ljudi vide na Zapadu mogućnost da ostvare sebe mnogo više nego na bilo kom drugom prostoru. Vi kad pogledate emigracione tokove, oni ne idu na istok, ne idu ka Rusiji. Rusija isto ima ozbiljan demografski problem. Nego idu na zapad i postavlja se pitanje zašto. I to bez obzira koje su nacije ili vere. Imali smo i talas i Sirijaca, danas ima talas Ukrajinaca. Oni vide tamo da je to neki prostor u kome su njima osnovna prava garantovana. 8 miliona ih otišlo. Ne, ali ako ste Srbin, pravoslavac, vi možete otići u Keln, u Düsseldorf, u Pariz. Ako vam je to bitno u životu da idete svaki dan u crkvu ili jednom nedeljno u crkvu, niko vam to neće braniti. Šta više, imat ćete tu slobodu. Hoćete li da čitate nešto na ćirilici, na svom jeziku, koji god to jezik bio, vi imate te mogućnosti. I mislim da je to ta glavna atraktivna snaga, ili kako je zovu taj pull faktor, odnosno privlačeći faktor, pored ekonomskog momenta je i taj, da ga nazovemo malo širi ontološki moment, da se ljudi jednostavno tamo osjećaju sigurnim u smislu nekih svoje prava i slobode gde postoje neke institucije koje će ih štititi. I da podsjetimo, u zemljama Evropske unije postoje nivoi zaštite koji nisu samo nacionalni, već su i supranacionalni. Tako da i naši građani se, na primjer, obraćaju za zaštite svojih prava i sloboda tim nadnacionalnim institucijama poput Evropskog suda za ljudska prava. Prema tome, znate, ja mislim da je to glavna privlačeća snaga Zapada u smislu ne zanima nas koje ste ni boje, ni vere i tako dalje. Vi ste ljudsko biće, imate određena prava i slobode. Želimo da se uklopite i da pronađete neki svoj A s druge strane, često se od strane onih koji su za evropske integracije, pre svega ovi koji su na vlasti, a i dela opozicije, ističe, uslovno rečeno, zavisnost Srbije od trgovine sa Evropskom unijom i sa regionom i tako dalje. I to je Vučić koristio kao argument kad je rekao ako ne bi nastavili ovim putem, prilično bi katastrofa bila kad je u pitanju ekonomija. A zašto bi bila katastrofa? Oko Kosova i Metohije, ako ne bi smo nastavili... Hoće da kaže da bi nas napustili svi investitori i tako dalje. Kao što su napustili Rusiju. A podaci, izvini, molim te, podaci iz Rusije govore... Spusti prst. Samo 9%, evo spuštam. Samo 9%. 9% je... Pusti te podatke, volim. Je li to u National Interest? Je li javio Sputnik? Je li javio Sputnik? Ajde, pusti Sputnik. National Geography. Spusti Sputnik. Situacija nije ista. Rusija se nalazi u ratu sa Ukrajinom i to je jedna potpuno drugačija situacija. Na Kosovo i Metohiji nema nikakvog ratnog sukoba, nego Srbija štiti svoj teritorijalni integritet. Zašto bi neko napuštao Srbiju ekonomski ako Srbija štiti svoj teritorijalni integritet? Nemojte sa mnom, pa to je Vučić rekao. Znam, rekao, pa sigurno su oni to rekli, ali nema logike u tome što su oni rekli. Oni ga lažu. Oni prete. Oni prete. Ali kako bi oni to... Pre svega... A niste za to nisu rekli Putinu pre nego što je napao Ukrajinu? Pa Putin je napao Ukrajinu. Ali jesu mu rekli pre toga. I to će da se desi. Imate na internetu listing kompanija koje su otišle i koje nisu otišle iz Rusije. Većina ih nije otišla iz Rusije. Ali sad da se ne bavimo Rusijom.
jer nije isto... Sad ću vam reći da je to Sputnik. Nema nikakve... Na Sputnikom sajtu. Nije, nije. Evo vi. I na zapadnim sajtu. Na National Interest. Pa ja sam proveravao, baš da se uverim da vidim da li je istina. National Interest, da Tadić piše tekst. Ajde sad ostavimo Rusiju. Znači, nema analogije između Rusije, Ukrajine i Srbije i takozvanog Kosova. Neće da odu, nego neće više da dolaze. Zašto bi otišli? Zašto? Po kojoj logici i po kakvoj odluci? Prvo, Evropska unija oko toga ne može da donese zajedničku odluku. To nije moguće. Pa nije to... To mogu neke zemlje da rade... To firme donose. Unilateralno. Ma jel da? Pa da. Ali zašto bi donali takvu odluku? Zašto? Čime Srbija provocira Zapad da bi oni donali takvu odluku? Zato što ide svojom voljom u izolaciju i oni neće moći više da izvoze tu robu. Došli su ovde da bi izvozili ovu skuli, ne da bi prodavali Srbiju. Srbija svaki dan razgovara sa vlastima u Prištini. Svaki dan se razgovara na različitim nivoima. I šta sad? Zbog čega bi to bila pretnja Srbiji? Znači, samo me zanima koja je logika. Ako se... Pregovarački proces vodi ili se razgovara, kako god hoće. Pregovara, razgovara. Ima oni koji kažu ne treba reći pregovare nego razgovara. Ali nije sad to bitno. Zašto bi oni povlačili svoje investicije? Ali neko smeta ovde da nešto rade. Čime smo mi ugrozili interese tih kompanija koje bi bile vezane za to kako ćemo mi doneti odluku za Kosovo i Metohiju? Ničim. To je pretnja. Ne verujem da može da se implementira. Ne isključujem i takvu mogućnost, ali... U ovoj situaciji to je totalno nelogično da bi oni mogli da povuku svoje investicije zbog toga što Srbija insistira na svoju teritorijalnu celovitost. A da ne dolaze nove? Ali zašto ne bi dolazile nove? Ponovo se vraćamo na isto. U svakom slučaju. A čekajte, evo sad Rusija. Ajmo na Bilčikov izveštaj. Rusija. Dakle, da li je onda uslov da uvedemo sankcije Rusije, ili tako? Tri su uslova. Koji su uslovi? Sankcije Rusiji. Pre svega, prvi uslov je reforma 23-24, pravna država, ono što ekologija... Sankcije Rusiji. Sankcije Rusiji i normalizacija odnosa. Da li jedna zemlja ima pravo da bude neutralna? Srbija je neutralna. Kako neutralna oči u Evropsku uniju? Evo, recimo, ja podržavam lično. Ja podržavam Rusiju. I meni smeta što je Srbija do te mere neutralna. Znači, meni smeta što je Srbija neutralna i kako ne vidi, kako recimo ti za Zapada ne vide da Srbija ne da je samo neutralna, nego ona upadljivo gleda da ističe svoju neutralnost. Znači, upadljivo gleda da ističe svoju neutralnost. I zašto bi neko bio kažnjen? Govori vrlo interesantno. Zašto bi sada neko bio kažnjen zbog toga što je neutralno? Samo još jedno pitanje, kratko, Sekulović. Da li neko navlači Srbiju na ovu politiku da bi završio? Opet ono navlačenju, njegov omiljena tema. Da Miloševića nije bilo, ne bi ni Hrvatska bila... sada nezavisna. Ma kako ne bi, da. Ne, može se izvući i taj zaključak. Onda Kurti kaže, čekajte, pa ja govorim da sam u pravu. Evo vidite, ovi kao Raković, oni su većina, Vučić to radi, on je mali Putin, oni su ruska marioneta i tako ide ka svojim ciljevima da ga priznaju države koje nisu priznale, a Rusija ide... A Srbija ide u izolaciju kao i 90. Ne samo što ide u izolaciju, ide u imploziju. Ona kreće proces koji je obrnut od onoga o čemu smo govorili malo čas. U 23 godine. U 23 godine sada kreće opet u drugom pravcu. Jer to je ta dilema. Da li biti izolovan ili biti integrisan. Ti koji žele da se zadrži zamrznuti konflikt, u stvari žele da se Srbija izoluje. Jer ona ne može stvoriti nikakav novi okvir zajedno sa Rusijom. Sve kad bi neko ih hteo. Jednostavno, postoji fizička barijera ako ništa drugo. Srbija se nalazi u jednom... Usto se Lavrov uveri. Jeste, ne mogu da dođu. Slušao sam malo čas ovoga prethodnog gosta, kaže, pa može isto da dođe u Beograd kao i u Banja Luku. Pa ne može ni da dođe ni u Beograd, ni u Banja Luku. Prema tome, jasna je stvar da su to... Za Srbiju je raskrsnica ta. Ili se izoluje i ide u imploziju, i neće tu biti nikakve specifične odluke sada, mi blokiramo investicije i tako dalje. Ne, nego je jednostavno kapital je takav, bez obzira da li je domaći ili strani, vrlo je osetljiv na pitanja izolacije ili oruženih sukoba, što je još gore. Vidjet ćemo. Dva minuta, čekaj, molim te, pa moram Rakoviće da pitam za izbore u Crnoj Gori. Pa to sam i ja hteo da ga pitam, ko da mi čitaš misli. Da li će biti drugog kruga u Crnoj Gori? Hoće, sigurno. Posle toliko decenija će biti drugog kruga. E ovako,
Da li će se kandidovati Milo Đukanović? Ne znam. Ja bih voleo. Ako se kandiduje Milo Đukanović. Voleli biste da bi izgubio? Naravno, zato što nam je potrebno da naplatimo od njega sve što nam je napravio. Čekajte, ako se kandiduje Milo Đukanović ili nekoga podrži, ali recimo on. Ja ne vidim bolje kandidata. A da li to znači da on svakako ulazi u drugi krug? Pa ulazi u drugi krug ako se kandiduje. Sa nekim još. Sa Andrijom Mandićem će ući u drugi krug. E, ima li šanse tu? Sa Andrijom Mandićem. Da, da. Andrija Mandić će više imati od... Hoće. Od ovoga, kako se zove? Spajića. Spajića. Hoće, zato što Spajić vodi vrlo lošu kampanju i on je novajlije u ovoj stvari. Mi za njega nismo ni čuli do 2020. On nam se pojavio. Možda se kaže po ovim lokalnim izborima da su... Pa kojim? Po Podgorici. Podgorici. Pa sa ostalim gradovima. Što sa ostalim sredinama? Da je front u Budvi sam imao preko 50%. Sever, Crne Gore, da je Podgorica je jedno. Dobro. Da čujemo mišljenje Sekulović. Pa prvo, ja mislim da sama činjenica da će biti drugog kruga izbora najverovatnije pokazuje o stepenu demokratičnosti Crne Gore i njenog društva. I to je već samo po sebi veliko postignuće. Ko će biti pobednik, vrlo je teško reći u ovom trenutku. Ja ne bi otpisivao ni jednoga od pomenutih, da li je to Đukanović, Mandić ili Spajić. Vidjet ćemo, ali mi se čini da će pobediti onaj ko bude ubedio birače da im nudi mir, stabilnost i neku budućnost. A to je normalno. Hvala vam na učešću.